građanke i građani Zrenjanina, evo već, ako se ne varam, 18. put su se okupili i protestuju protiv nasilja, protiv nasilne vlasti koja praktično 11 godina već čini sve da građanke i građane Zrenjanina ne žive normalni. Nasilje prema našim sugrađanima je praktično iz godine u godinu, iz dana u dan sve izraženije. Nasilje je po tom pitanju da mi nemamo pijaću vodu, da je 16.000 ljudi manje bilo na popisu 2022. nego na popisu 2011. godine. Nasilje prema političkim neistomišljenicima, nasilje prema nezavisnim medijima koji praktično ni ne postoje, nažalost, u Zrenjaninu, sem u nekoliko pozitivnih slučajeva, i opozicija u Zrenjaninu definitivno mora da stane na kraj svemu tome, a staće na kraj svemu tome na taj način što će pobediti na lokalnim izborima, koji će biti održani ili u decembru 2023. ili na proleće 2024. godine. Ono što opozicija u Zrenjaninu obećava građankama i građanima Zrenjanina je da neće raditi onako kao što radi sadašnja vlast Srpske napredne stranke i njihovih prijatelja iz drugih manjih satelit političkih organizacija. Oni su pokazali koliko su nestručni, bahati i po pitanju nacrta plana razvoja grada Zrenjanina za 2023. godinu. Praktično su ga potpuno nakaradno napisali do te mere da on praktično ne može ni da se menja. Pozvali su, što bi se reklo, šatro, jel tako, građanke i građane Zrenjanina da im daju neke predloge. To ne da ne može da se popravi, to je toliko loše da su opozicione stranke formirale i radnu grupu, pogledale taj materijal i doneo odluku da ga odbace i da ga napišu ponovo, a kad će ga napisati ponovo, kada pobede na lokalnim izborima. I zato je vrlo dobro što građanke i građani Zrenjanina i danas su na ulicama, što će reći šta misle i o prebijanju našeg prijatelja Voštinića iz Kraljeva, na kog je pre 6-7 dana naleteo auto, a mi želimo da saznamo ko je naleteo na Predraga Voštinića, da čujemo imena tih ljudi, da ne bude da sve što je bitno dešava se u Beogradu, o tome se čuje, eto, u Kraljevu se desi praktično pokušaj ubistva, a mi ne znamo ko stoji iza toga. I baš zato Zrenjaninke i Zrenjaninci su ustali i po ovom vremenu koje opet preti, možda će kiša kao ono proletos kada smo kisnuli i šetali, opet nas ima više stotina, ja sam siguran da će nas biti sve više i više do pobede koja će sasvim sigurno doći na narednim lokalnim izborima. Lep je osjećaj kada doneseš odluku da budeš slobodan, da ne budeš podoban i da ne budeš podanik, nego da možeš da ideš uzdignute glave. Mi smo tu odluku doneli, mi koji smo ovde u ovom krugu, ali mi moramo tu slobodu da osvojimo za naš grad i za sve naše sugrađanke i sugrađane. Jer tek onda kada su svi članovi jednog društva slobodni, možemo reći da je sloboda osvojena. Tek onda, kada ne budemo imali situaciju da čoveka na biciklu napadnu, građanskog aktivistu Predraga Voštinića ili bilo kog drugog građana, bez ikakvog razloga, iz čista mira, i ne budu i ne odgovaraju za to, tek onda kad ne budemo imali takve situacije, moći ćemo da kažemo da smo slobodno društvo. Tako je. Poručujemo sa ovog mesta da zahtevamo da se objave imena napadača na Predraga Voštinića i da se oni kazne. Ja večeras neću govoriti o Beogradu, vladi Srbije, ministrima, jer mi ovde ne živimo od visoke politike, mi živimo u Zrenjaninu koji su izgleda svi zaboravili. Ali mi nismo zaboravili, mi znamo koje mi probleme ovde imamo i naši problemi su životni. Građani Zrenjanina već 11 godina trpe nasilje od strane zrenjaninske vlasti. Svakodnevni život u Zrenjaninu je nasilje nad građanima. Zašto? Zato što je nasilje nad građanima kada ne mogu svi da stignu do lekara blagovremeno. Kada su čekaonice zdravstvenih ustanova kao pakao. Posebno je situacija teška u selima koja su odsečena od grada i u kojima lekari i apoteke rade svega par dana nedeljno. Nasilje nad građanima je i nepostojanje sistema, jer je to razlog zbog čega Zrenjaninci, posebno mladi Zrenjaninci, odlaze iz ovog grada. Ja ću još jednom podsjetiti, između dva popisa stanovništva Zrenjanin je izgubio 16.000 stanovnika. Nasilje nad građanima je i to što nam otimaju vodu, vazduh i zemlju. Već 11 godina nam obećavaju da će rešiti problem vode,
potrošili su naš novac, potrošili su godine, Zrenjaninci i dalje ne piju zdravu pijaću vodu. Kada govorimo o kvalitetu vazduha, od tri kategorije kvaliteta vazduha, Zrenjanin spada u treću, poslednju kategoriju prekomerno zagađenih gradova, a još uvek Linglong nije počeo da radi u punom kapacitetu. Šta će da bude kada počne da radi? Mi imamo najplodniju zemlju, oni su tu zemlju poklonili strancima da na njoj zagađuju i vazduh i zemlju. Nasilje nad građanima je i to što se mi tretiramo kao da smo građani drugog reda samo zato što živimo ovde. Jer nisu nigde drugo doveli tu najprljaviju tehnologiju nego u Zrenjanin. I da, mi u Zrenjaninu živimo gore nego u ostatku. Naš prosek plata je manji i od pokrajinskog i republičkog proseka. I naše prosečne zarade su oko 30.000 dinara manje nego zarade Beograđana. A na sve to Zrenjanin spada u pet najskupljih gradova za život u Srbiji. Zašto? Ko je odgovoran za to? Zato smo mi ovde krenuli u protestne šetnje među prvima i zato još uvek nismo odustali. Zato Zrenjanin nije odustao. Zato što mi živimo u otetom gradu u kom donosioci odluka ne vode računa o interesima običnog građana, o opštem interesu, već isključivo o sobstvenim interesima. Zato mi i dalje se nalazimo ovde i šetamo. Nije li slike vama ovaj nemoj?